U partnerstvu sa kompanijom NIS od 2009. godine gotovo 150 miliona dinara uložili smo u različite projekte. Ti projekti su se uvek ticali nekog unapređenja u našoj lokalnoj zajednici. Tako je i danas, tako je i sa ovim projektom koje realizujemo iz 2020. godine kada je u pitanju bezbednost dece, kada je u pitanju digitalni kabineti, kada je u pitanju informatička pismenost. I mislim da smo u tome apsolutno i potpuno uspeli, obzirom da je 10 naših osnovnih škola obuhvaćeno ovim projektom. Naravno, nastavljamo i u ovoj godini. Pre nekoliko dana 5 subjekata je kroz program Zajednici zajedno za 2021. godinu, koja se ticala ekologije, koja se ticala nečega što je sada aktuelna tema u našoj državi, ali u našem gradu, smo napravili projekte koje ćemo realizovati vrlo brzo, verujem, već u prvom kvartalu naredne godine.